mi smo većinski vlasnici zone, ti ga rade, i nama je ovo, znači, pre svega kao privredniku, znači, dobro došlo, iz razloga što ćemo i veći profit da imamo, ako se ovako nastavi. A što se tiče same privrede, znači, zna se ovde je pogodnosti koje pružaju slobodne zone, to je, znači, PDV je nula, carina je nula, i što se tiče, znači, brzine i efikasnosti obrade dokumenta i papira, kako pri uvozu, tako i pri izvozu, to jasno govori koliko to mnogo znači privrednim društvima u Srbiji.